Ko je ona tvrda glava što do podne uvek spava? Ko je šmeker svetskog glasa za kim šizi cela masa? On je mudar, hrabar, vozi tako treba. On je mudar, šiza, hrabar, ludo vozi. Mnogo je lepo kad je neko za koga kažu gospodin roker gostuje emisiji TV Lica, ko sam normalan svet. Gospodin roker. Pa dobro to zvuči. Gospodin muzičar nekako. Gospodin muzičar i roker. A ne, zvuči lepo. Zvuči otmeno i zvuči... Tako je. Zvuči ovaj... Zvuči... Ima prizvuk. Da, ovaj kome je upućeno da bi po defaultu treba to da poštuje i da se u skladu s tim ponaša, jel? To je, čak ima prizvuk neke obaveze da takav budeš ceo svoj život. Tako da, hvala na komplimentu. Pričat ćemo o toj obavezi. Da, nastojat ću da opravdam poverenje. Da ostanem u formatu. Da. Ja bih rekla da taj format zaslužen svih ovih decenija unazad, a zaslužio si ga još jednom stvari. Danas ćemo ovo snimanje završiti večeras na koncertu povratničkom, da kažem, Korni grupe. Mnogo se govorilo ovih dana o tome da li ćeš iz zdravstvenih razloga moći da nastupiš. I mislim da će večeras publika u Sava centru biti oduševljena kad te ipak vidi. Da, možda će ono pretpostavljati da će postojati neka teoretska šansa da se ne pojavim. Mislim da da. Ali to je dobro, to će verovatno da stvori neki naboj, ono emotivni ili ne znam, neko iščekivanje, to ćemo pokušati da iskoristimo. O tebi mnogo piše i na internetu, davao si mnogo intervjua. To je jedna uzbudljiva biografija, ali ona ne liči na tipične, kako kažem, na tipične biografije kakve očekuješ od rock zvezda. Ti si zapravo miran, porodičan čovek. Da, uvijek. Pa ja sam, odrasao sam u jednoj... u radničkoj porodici, siromašnoj, ne siromašnoj, ajde. U komunizmu nije bilo siromaka, to znamo. To je čisto ideološka ona. Ali je bilo porodica u kojima se čeznulo za ukusom pomoranđe. Ja, ali je bilo... Jel to to? To si govorio? Da, da. Toga je falilo. Ja sam već kao klinac shvatio da ono što želim da mora sam da napravim. Recimo, ja sam svoj prvi bicikl sklopio iz delova sa otpada. Inače, i radio sam, kad sam išao u gimnaziju, onda sam radio noćnu smenu za osječku namu, sam istovaro ugalj u zimskim mesecima. I to se radilo uglavnom kad prođe ono vreme za korzo, negde od 11, pa negde do ujutro 4-5. Jer su, to se stavljalo u podrum ispod name, a na trotuaru su bile velike šahte na ulici i tu su dolazi kamioni, istovarali ugalj i onda smo mi to bacali dole i onda dole sortirali tamo gde treba, sa toplanu. I onda onakav crn, onako, sav garav od uglja, onda se ja tamo operem, otuširam se u nami prije nego dođu u radnici i iz name idem u školu. I dođem tamo u školu i kažu, malo ti je ovde tu nešto crno. Od čega? Ja kao, bio sam na poslu. Svi su klinci znali da ja radim i stalno sam imao para. Kad smo negde išli u kino, znaš, oni kao, daj neku kintu za kartu. Ja kažem, šta je frajeri, opet se švercate, nemate para. Ja kažem, para ima, samo mora znat gde su da odeš da i zaradiš. Ali kažu da je taj novac koji se zarađivao si rado davao i majici, zato što si joj pomagao na taj način da bolje živite. Uvijek. Mama je ovako. Moja baka, mamina mama, ona je bila guvernanta. Znaš, u to vreme bogataši su imali ove guvernante. Baka je bila malo noblona. Dobro. Jer je pokupila sve te fore i fazone od te familije gde je bila guvernanta. Normalno ona je bila i pedagog i ona je odgajala tu decu bogatašku, ali je onaj manji deo vremena koji je imala za svoju obitelj, nešto od toga prenela i na moju mamu. Tako da je moja mama išla i kod časni sestara učila klavir. Aha. I gitaru je nešto znala svirat. Fantastično je pevala. Znam kad su dolazile komšinice,
Znaš, kad su one večernje sedeljke, pa onda dođe njih 5-6, pa zapevaju neke stvari. To je bilo kao da pevaju anđeli. Ja sam tamo prvi put čuo Bolan mi leži, Mile Pop Jordanov. Ono, ili Biljana Platno Beleše. Uglavnom su imali nekako gro repertoara, su im bile makedonske pesme. I neke pesme koje, žao mi je što nisam zapamtio, su on stranu plive, gajtan trava raste. Dobro, svaka tuđa zemlja, tuga je golema. Znaš, to neko momče tiho plaće, još tuznije zvuči ili ječi. Predivna tema. E sad zamisli to u nekoliko glasova, božanstvenih ženskih glasova koje pjevaju terce, ono, znaš, osnovne vokale, basove dole, ove gore soprani. To je zvučalo, tako da sam ja odrasao u tim nekim harmonijama, uglavnom a cappella pevanje. Ali to je za mene bilo nešto što na radiju nije postojalo. Od mame si nasledio muzikalnost, od tate sigurno mnogo toga dobrog, ali ono što baš nije bilo dobro je ta upornost zbog koje si dobio ime Adolf i celog života te prati to. Kako to da neko ko je rođen u posleratnoj zemlji dobije to ime, a ta priča u stvari nekako baš prava priča o prijateljstvu? To je... U pravu si. Vrlo jednostavna priča. Jedan povratnik iz rata, pukovnik po činu, znači partizan, koji inače bio Jevrej, da bi ja dobio licencu da se krstim u crkvi, koja je u to vrijeme bila posle rata. Nije bilo ni popova, ni crkve. A on je bio prijatelj tvog oca? On je bio prijatelj mog staroga. Oni su se znali i pre rata. Da bi sad sin bio kršten od popa u crkvi, što je bio kao imperativ nakon određenog vremena, ako dete nije prineseno Bogu, onda neće biti kao ok, nisi Božje dete. E sad, to je mogao da sredi samo neko koji ima debelu vezu i koji je mogao to malo da onako prikrije. Dobro. Da prikrije, ništa nije bilo, ali sve smo obavili, to je bio taj čovjek. I on je po toj nekoj tradiciji, ja sam dobio njegovo ime. I nema priča. Dakle, kum ti se zvao? Kraj priče, da. I bio je Jevrejin. Da, i bio pukovnik partizan. A on je bio kao velika faca, on je mogao to da kaže, šuti, ja to sređujem. Sredio sam popa, sredio sve, mali je kršten, ćao bebi. I jedino što sam dobio njegovo ime. Tako da jesi imao probleme posle zbog imena? Ma nisam nikad. Dvi klinci, ono, u srednjoj školi i to, kad se utio Hitleru. Klinci nisu imali pojma. A je li istina da su ti iz srednje škole izbacili zbog toga što je profesor imao opasku o bendu sa kojim sviraš? Da rekao oni dugokosti majmune sa kojima svira i nastupa ovaj naš učenik? U trećem i četvrtom razredu gimnazije trebali smo da imamo predvojničku nastavu. Da nas spreme za buduće vojnike. E sad, taj čovjek koji je došao da nama objašnjava, danas, uglavnom su muškarci ostajali na tom satu, cure su išle doma. On je htio da uvede neki taj vojnički red, disciplinu, u razredu, jel? On je imao jedan, tako, duel sa mnom. Dobro. U formi dijaloga. Ali vrlo kratko, došao je na sat. Par sati pre toga znam da je uvijek gledao u mene, pošto sam ja imao dugu kosu. A ovi moji u razredu su znali zašto ja imam dugu kosu. Ja sam već ono bio rokijada. I ovaj profesori su normalno sve se to tolerisalo. Pošto je on bio novi i on je sad, ono, uvijek kad je došao i kao... Ja sam mu nekako... Nisam mu legao na prvu loptu, jel? Dobro. I jednom je on valjda došao iznerviran. Rekao je, Tobić! Dolazi vam. Ali vrlo grubo. A ja nisam nikad volio... Nikad nisam obraćao pažnju na autoritete, nisam priznavao nikakve autoritete, osim one koje sam ja izabrao. Da ima logike, da ima razloga, da imam želju da poštujem taj autoritet. I možda on vidio po mojim očima, ono, da ja njega baš ne šljivim, ono, znaš. I ovaj, ja sad ustanem i neću da idem za stol. I on ovako, iz zadnjeg džepa, znaš, do kraja sata da mi dođeš da ošišam.
pristino. Mamo. I ja sad gledam moju ekipu, oni si ono, kao, šta će sad biti? Ja kažem, dobro, tek sad počeo. Ja dođem do njega, uzmem one pare i preko puta bila je jedna radnja delikates. Jedina radnja gdje si mogao da kupiš naranđe, banane, ovo ono. I ne znam koliko to bilo para. Ne znam. Ja kupim jedno 3-4 banane, koliko sam stigao za to. Jer je on meni rekao, kad sam izlazio iz razreda, sam zatvorio vrata, on je rekao da mi ne izgledaš kao majmun. I ja se vraćam na kraj sata, tamo ono par minuta pre zvona, ulazim u razred i on nešto na ploči crta neka čudesa. I ja kažem, ono kao druže, nastavniče ili ne znam, kažem, ja sam se vratio, ovo vam je od majmuna. Stavim na stol i odem da sednem. I on gleda, znaš, pogleda ceo razred, a ceo razred ono... Kao, jer ja sam u biti majmunu doneo majmunsku hranu. Tako sam si ja to preveo. Posle toga, taj čovjek nikada više nije se meni obratio. Mi smo bili ono, ja sam bio na satu, on je predavao. Nikad me ništa nije pitao, nikad jednu reč nije rekao. Ali on nije ni shvatio kakve će dugoročne posljedice njegov nepedagoški pristup postaviti. Pa si u nekoliko navrata uspešno izbjegavao vojsku, pa čak i po cenu zatvora. Ja sam na jednom skupu socijalističke omladine Jugoslavije, koji je bio u Zagrebu, to je bio kongres. Uh-huh. Onda je Azem Vlasov, mislim, bio predsjednik socijalističke omladine Jugoslavije. Grupu Times zvali da nakon tog kongresa da mi odradimo njima koncert. Međutim, kad smo mi počeli da sviramo, ti delegati su nama bukvalno uništili razglas koji je stajao ispred nas, ne znam, rukama, probili su nam zvučnike i nama izgore mašine, ono, znaš. Jer sve što smo imali na bini je izgorilo. Zvučnici pokidani, ovo se upalilo i ostali su samo monitori, ono, čitavi, ja okrenem monitore i nešto vrlo bezobrazno im kažem. Obratim se, ono, kao nije bilo u redu, jer to i kažem nešto što je bilo bezobrazno. I dođe mi jedan iz tog gradskog komiteta i kaže, Dado, ovo nije bilo u redu, svaka čast, priznajem, šteta vam je učinjena, ali nisi trebao tako. Mi ćemo morati da... Dobro. I nije prošlo 3 mjeseca, mene dođu ekipa, spakuju me u vojni istražni zatvor. Znači, nije bila nikakva kazna. Dobro. Ili neko opomena, nego odvedu me u vojni istražni zatvor i tamo me drže 28 dana. 28 dana u istražnom zatvoru? 28 dana u vojnom istražnom zatvoru sa optužbom da sam dezertirao negde iz Strumice u Makedoniji, dakle da sam bio na odsluženju, dezertirao i pobegao negde u inostranstvo. I ja kažem onom vojnom tužiocu, šta, znate šta, ja još nisam niti regrutiran. Nisam regrutovan. A ja sam onda bio upisan na elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu, a vanredno sam studirao vanjsku trgovinu. Tako da sam imao papirologiju da dokažem da... Međutim, to što sam ja uredio delegate, neko je hteo da mi se, da mi uzvrati sličnim, tako da je to završilo sa tim scenarijem. I meni je trebalo 28 dana da kažem ljudima, aman, nikad nisam bio u vojsci, kakav dezertiranje. A ovaj mi čovjek kaže, mi sve znamo. To je tebi sad, na tebi je samo da potpišeš optužnicu. I ja kažem, neću da to potpisam, ali kad potpišeš, onda si kao prihvatio optužni predlog. I on meni kaže bukvalno ovako, kaže, dok ti ne potpišeš taj optužni predlog, ne može da krene proces protiv tebe. To je pravno. Kaže, ti možeš ovdje da sediš 7-10 godina, kaže, dok ne potpišeš. I kaže, pa nemojte, imam bend, ja kažem, idem na turneju, čeka me ekipa, mora da radim. Pa kaže, daj onda da nešto napravim. I dobro, da ne dužim, dođu jednu noć, je bio dežurni neki, voli predsjednik toga suda. Aha. I kaže, Dado, šta radiš ti ovdje? Kad je ona večernji obilazak. Dobro. Prepoznao me u onim vojnim, onim... u informama za to. Kaže, Dado, šta radiš ti ovdje? Ja kažem, to bi ja htio vas da pitam. Kaže, dođi kod mene u kancelariju
dovedu me ovi vojnici njegovi. I ja kažem, jel mogu da telefoniram? Kušu, pa radi što hoćeš. Bilo tri ujutro, ne znam koliko. I ja nazovem mog menadžera. Niko nije znao gde sam. Ni moja mama, ni tata, ni mene. Niko ne zna gde je dana. Nestao čovjek na mjesec dana. Oni me odneli u tri ujutro, odneli me u vojni istražni. I ne znam, za dva, tri dana me pustili. Osudili me na mjesec dana zatvora, zato što se nisam javio na lekarski pregled. To je bila presuda za nejavljanje i tamo mjesec dana zatvora. Odležao. Posle si ipak služio vojsku u Celju, jel? Da, onda sam otišao u Celje i normalno tamo sam bio kod Milan Aksentijević, bio jedan izvanredan jedan čovjek. On je bio komandant garnizona i kažem, Druže Pukovnić, kaže, nemoj ti meni, Druže Pukovnić, kaže, ja sam za tebe, Mile. Dobro. Ja kažem, jel može tako, mi smo drugari. Kaže, šta je? Ja kažem, prvo, ne mogu ja ovu disciplinu, ne mogu, ne volim autoritete, ne volim oružje, ne volim te stvari, jel ima neka fora, se ja malo izmaknem iz kasarne. Kaže, ja dođi sutra ujutro da se dogovorimo, ja dođem. Kaže, ide bit ćeš šef straže u komandi garnizona. Kaže, tamo ti ekipa radi do tri. Kaže, a ja znam da ti imaš ovdje i civil i da ti je auto parkiran iza posla stisarnice jedne. Kaže, do tri sata si u uniformi i poslije toga snalazi se, ali nemoj da te uvati. Je li to jedini period u životu kad si imao kratku kostu? Da. I brkove. Brkove, to si morao si da imaš u vojci. Totalna promjena imidža. Totalna, imam slike, ali lepo mi je stajalo. Ali vidi, sve ovo što pričaš, u stvari izgleda kao jedan fantastičan predložak za jednu biografiju. Da. Ajde da otvorimo, na primjer, ono poglavlje kako je stiglo do korijeni grupe. Moglo je sve da bude potpuno drugačije. Bio je raspadnut autobus koji je kasnio te 68. na nastup. I kad ste stigli, stigli ste na sam kraj kad je publika već počela da se razilazi. Ovako je bilo. Ja sam taj dan pročitao u Glasu Slavonije u Osijeku da je u Beogradu, na sajmištu, festival, to jest festival. Ko je, ili tako je? Takmičenje rock sastava. Dobro. Ja pogledam siluete, Bele Višnje iz Niša, Gentlemani, ne znam, iz tog vremena koje je bilo puno bendova. Ja skupim Dinamite, Jozu, gitaristu. Da, da. Raleta i Bertu, basistu. I kažem, u Beogradu je neka svirka, ljudi, ajmo da se pojavimo, idemo da vidimo ko tamo šta svira. Ponećemo instrumente, možemo... Ma kaže, daj, ma gdje si ti lud, pa to su bendovi, to su za nas Rolling Stones. Ja kažem, šta nas košta da odemo da pogledamo? I dobro, oni meni poveruju, mi stavimo instrumente u kombi i snimamo neki DKV-ac, onaj što dimi strašno. I dođemo, dok smo se mi ekipirali, skupili, već smo došli negdje oko pola 11 u Beograd i prilazimo sajmištu, pitali ljude gdje je taj to rok, gdje je sajmište, sajam, ovo, i ljudi nam govore ideš vamo, ideš tamo. I mi ulazimo tamo, vidimo publika odlazi. I vidimo tu veliku zgradu, gore svetla. Ulazimo unutra, ona ekipa sprema razglas na bini. I ja pitam ove neke momke tamo, ljudi, mi smo jedan bend iz Osijeka, jel možda sviramo? Kajmo, sviraj, brate, nema problema. Pa našto da... Ja sad našto da sviramo? Ja kažem, mi imamo neke stvari u kombi, jel možemo montiramo? Kaže, vozi i montiraj, nema problema. Mi što bi kombi do pozornice, montiramo semprini, stavimo bubnjeve, dva voksa za Jozu AC30 i za ovoga Foundation 50-60 vati za Bertu i krenemo mi. Mislim da, ne znam, mi smo svirali soul uglavnom. Soul, blues i sve do Hendrixa, sve crnu muziku do Hendrixa. Ali uglavnom soul. I mi zasviramo i vidimo sad ovi koji su bili na bini kao ko ovo nešto dobro zvuči. I vidimo, publika se kroz one koji su bili u odlasku, čuli neko sviranje i publika se vraća. I za jedno 15-20 minuta mi smo imali jedno 1500 ljudi. Vratilo se. I svi oni kao, joj, super, bravo ekipa, ko su ovi, znaš. A mi poneseni trenutkom, sve žešće i žešće, dok u jednom trenutku dolazi
Kornilija Kovač, mislim da je bio Dejan Karaklajić. Žao mi je što ne pamtim još ova dva imena. Dolaze četvorica ljudi. Dobro. Kažu, stani, pobetnici ovoga takmičenja sastava, Visova, ja? Dobro. Su grupa Dinamit iz Osijeka. I nama daju ovako četiri kutijice, svakome po jednu. Crne kutice, unutra crveni pliš i onako stilizirana akustična gitara. I na njoj piše pobedniku takmičenja električnih bendova Beograd 68. Ne znam ono, sajam 68. I mi to primimo i kao, mi pobedili, čovječ. A oni su valjda pobednika trebali da proglase sutra. Dobro. Ali oni su nas na toj sceni proglasili pobednicima. Bili ste tako ubedljivi? Toliko smo ono zaprašili, ono strašno. To je bilo nešto fenomenalno. Pazi, taj trenutak dođeš ono bez veze, popneš se na binu da niko ne zna i onda pobediš. To je za nas bilo čudo. E, poslije toga smo otišli sa Kovačem u Hilandarskoj, nešto smo snimili. I to smo napravili, onda je bio taj jedan lep razgovor sa Kovačem koji je onako duši strašno. Znaš, malo ti podigne ego, ono. Dobre. Jer on je za nas bio, jebote, opet pip, ja? Kornilije Kovač, velika faca, ono. Čovjek muzičar i sad, to je nekako ušlo među nas kao, ono, čekaj. Prvo što smo pobedili, druga stvar, upoznanstvo sa jednim velikim čovjekom, znači, mi smo uspeli, ono. Mi smo Rolling Stones. Da. Kažeš, volili ste scenu. To kako ti suvereno vladaš scenom se uvek vidi. I svaki nastup izgleda posebno. Ja se sećam prošlogodišnjeg snimanja novogodišnjeg programa kad ste Slađana Milošević i ti pevali Princezu i bili ste na jednom kružnoj bini, ona u onoj ogromnoj venčanici i ti sa strane. I kako je to zapravo izgledalo kao da se čitav studio promenio u sekundi kad ste se popeli na scenu. Ja sam kroz druženje sa njom samo učio kako se to događa i onda recimo u tim trenucima ona je toliko sretna, ona zaplače. Ona zaplače, nasloni mi glavu na rame i to je meni ono, muškarčina, znaš, ono, imaš prekrasnu ženu koja ti na ramenu još joj vidiš suze u očima, to je fenomenalno. Znači, događa se neka kemija koja je, ne događa se svaki dan. Tako da je to, svako druženje sa njom je lepo. A ovo, na Eurosongu, kad smo išli, imali smo stvarno predivnu pjesmu. I ona je toliko vjerovala da mi idemo na Euroviziju. Ne znam zašto, mada niti ona, niti ja nismo bili tipovi za Euroviziju. Ona je iz svog tog nekog muzičkog žanra koji je njoj fantastično išao, ona je bila avangarda nije panka, nego neke njene muzike. Fantastično. Ona je to lepo radila. A ja opet iz ovog rokarskog nekog miljeja. I sad nas dvoje pevamo ljubavnu baladu koja je onako krasna. Ja sam pisao taj tekst Sanji. I ja sam to snimio u Parizu kao mušku pesmu. Međutim, kad sam poslao Sanji, on kaže, znaš šta bi bilo dobro, ajde dođi u Beograd da se dogovorimo. I ja kažem, zašto? Pa kaže, vrlo je važno, ajde dođi, objasnit ću ti sve. Ja dođem u Beograd i u studiju vidim Slađanu. Ja sam je znao iz viđenja samo. Znam da je nastupala sa bendovima tu i tamo, znam da je svirala violinu, ja vidim nju tamo. I kaže, evo, pjesma je prošla za Euroviziju, pevat ćete vas dvoje. Kažem, dobro, meni Slađana super izgledala, ono kažem, pa dobro, ajde. Prvi duet u životu, nema problema. I mi to svako snimimo. I sad idemo na izbor. Ja mislim da je bio izbor u Skopju. Ja se uopće nisam nadao, ja sam čekao samo da taj festival završi. Ja sam stalno razmišljao kako da se izvinem mojoj ekipi zašto sam išao na festival. Jer ja ne znam, sad ja na festivalu, šta da radim ja na festivalu? Osim toga, tamo je druga garderoba i ono sve, znaš, neki smoking, ono, sve to ima neku svoju koreografiju, styling, ono, znaš, scena. Tako da sam ja a priori
sa sobom već unapred razrešio tu foru da niti mi se ide, niti mi je to važno. Ali idem da odradim posao jer je pjesma prošla. Međutim, Slađana je stvarno želela zbog sebe. Bio je to njen trenutak onog... fantastičan. Tamo ne je trebalo to da se pojavi na toj nekoj europskoj sceni. I bilo bi super. Za nju bi bilo fenomenalno. Jer je pjevala božanstveno, izgledala božanstveno. Ono, bila je baš faca za europsku scenu. 100%. Da se mene pitalo, ja bi odmah potpisao, nek ide Slađana sama, napravit će čudo. I kako sam ja inače na takvim manifestacijama, ja se uvijek družim sa ovim ljudima koji su nevidljivi. Dobre. Koji sređuju stvari. Ja se malo raspitam kako kotira ova stvar. Kaže, pa prvi smo kod novinara, prvi smo kod ovih, prvi smo kod onih. Ja kažem, ma ne interesiraju me ovi ti. Ja kažem, ovi ljudi iz organizacije, ko su? Kaže, to ti je taj, to ti je taj, to ti je taj. Ja, šta je bilo? Pa kaže, znaš, Dado, pesma, to je jedan čovjek koji je kasnije postao, neću da ga imenujem, kasnije je postao direktor Skala u Herceg-Novom, festivala Sunčane Skala. Skala, aha. Kažu, Dado, pesma ti je ovo, sve ti je super, kaže, ali idu Kalemberi i Baruđe. Zašto? Zato što ti se nekad išlo po ključu. Znaš ono. Znali su se kuhinje. Ide studio jedan, pa ide studio drugi. Sad je bio je studio Beograd, sad ide studio Zagreb ili produkcija Zagreb i tako su išli Izolda, Baruđe. A njihova pesma, Ćao Amore, sasvim prosječna tema. Dobro, autor je bio vrlo poznat, Đorđe Novković, jel? Ali pesma kao pesma nije napravila ništa. Ono, koliko god bila simpatična. I njih dvoje su lepo izgledali. Mada smo mi smo... Nas dvoje smo lepše gledali zato što smo imali lepšu pesmu. A onako nevino smo onako jedno prema drugome, onako zaljubljeni, jer ti si princeza. Meni je bilo strašno simpatično to. Kad pevamo refren, ona meni pjeva ti si princeza. I ja uvijek kao malo, čak sam ja htio reći, nemoj u tom delu da pevaš jer mi malo, ja princeza nisam. Podsjetit ćemo gledalce kako je zvučilo to ti si princeza. Ja predlažem da sad malo prošetamo po ovom tvom kraju i otpratimo te prema kući da se malo odmoriš pred večerašnji veliki nastup u Sava centru. Okay. Da Bata Kovač ne kaže šta mu je s glasom. Da, izgubio glas na intervju. Kad neko napiše, kao što si ti napisao stihove, ti si princeza nekog drugog sveta i peva neke pesme kao što su Elizabet ili Da li znaš da te volim, molim te, kaži mi, kako se takav čovjek udvara ženi koju voli celog života? Evo, Mirjani. Naša ljubavna priča je onako, nije baš ono što se inače događa ljudima kad se zaljube, kad se zavole. Ja se vratio u Rovinj i tamo otkrijem jednu devojku koja radi. Radi i stalno ima strašno puno obaveza. I ja nju primećujem, pošto je radila u tom hotelu gdje sam ja odseo, svirao sam sa Mama Coco u, kako se zvao, neka ljetna gaža. Dobro. I pošto sam ja bio tamo, kaže, dakle, aj pevaj nešto s nama, tako da mi brže prođe vreme, ja sam pevao s njima. A imali su na repertuaru to što sam ja volio da pevam i tako. I ja primetim tu devojku i pitam na recepciji ko je ona, kaže, Daki, to ti je čisti led, ledena santa, nemoj niti da pokušavaš. Ja kažem, ne pokušavam ništa, samo mi je interesantno, viđam je znaš, dođem za doručak, vidim je ona plava uniforma, fantastična, plava, lepa, znaš. I sad da ti ne dužim priču, ja jedno jutro odem ispred hotela
i uberem neko cveće i donesem za njen radni stol i kažem jel može ovo cveće, ali ono za par trenutaka razgovora, ono, jel može to tako? A i onako me pogleda hladno i kaže ja nemam vremena. Hvala za cveće, levo desno. I to je krenulo tako, to je bio prvi kontakt. I onda nakon, ne znam koliko je prošlo dana, ipak pristane ona, kaže, aj dobro, imam slobodno, tada pa može sedemo na terasu, popijemo kavu, nešto. Šta je poanta cijele priče? Ona blage veze nije imala ko sam ja. Dobro, nije živjela? Nije živjela, tu ona došla žena iz Švedske. Tako da je to bio, kad sam ja shvatio da ona nema pojma ko sam ja, ja kažem, super, super, znači, mogu da pričam normalnu priču, ono, ko svaki neki drugi muškarac, ne mora da pričam o tome šta ja sviram, šta ja pevam, ovo, ono. I tako da smo pronašli neke teme koje nemaju nikakve veze s tim. I to je njoj na neki način bilo, ne znam, interesantno, simpatično. I probudi se tako, znaš, ono, kad kliknemo u jednom delu razgovora, onda smo počeli da se viđamo sve češće, češće, češće. I ja sam u startu znao da sam ono da je to. Zaljubljen ono, do preko ušiju i venčamo se nakon koliko godinu i pol dana i od tada uvijek zajedno. Mirjana je živjela u Švedskoj ili je Beograđanka? Ona je rođena u Beogradu, a živjela je, završila škole, gimnaziju u Švedskoj, onda je bila koliko jedno vrijeme u Londonu, pošto Čale radio u ministarstvo inostranih poslova da. U ambasadama i tako da je ona prošla sveta. Tamo se školovala, tamo je odradila. To je bilo prvi posao da se vrati u jugu. Radila za Jugoturs, Štokholm i London. Tako bila potpuno jedna žena sa zapada, ono, znaš. Ono, tako da nije baš bila upoznata sa situacijom ovdje. Ali eto, meni se posrećilo, ja sam ja sam bio muškarac njenog života. Nametnuo sam se. Zbog Mirjane si zavoleo Beograd ili je to bilo i ranije? Pa ja sam u Beogradu bio 68-9. Sa Korni grupom? Već onda sam ja zavoleo Beograd. Tu sam stanovao, tu sam živio, tu sam bio bio sam u tom nekom krugu Lipe i Šumatovca, bio sam prepoznatljiva faca. Bio sam u Bermudskom trougu. Da, Bermudski trougu, u Beogradski. Bio sam pevač Korni grupe, znaš, bio sam bio sam neki momak tamo. Mirjana, i ti imate sina, je li nasledio od tebe muzikalnost? On je strašno muzikalan, ali na način on više uživa. Jedno vrijeme je stalno sjedio za klavirom, skidao je neke teme, ono koje njemu bilo interesantno. Onda on sada više prakticira da odabire muziku i to vrlo, vrlo kvalitetnu muziku. Onda kaže, Čale, imam nešto novo da poslušam, baš me zanima šta misliš. I onda normalno pusti mi fenomenalne stvari, tako da on za mene otkriva ove nove wunderkinde sa zapada. I to je sve fenomenalno. Ja kažem, zašto se ne baviš time? Budi producent u nekom studiju. Ima nevjerojatan feeling i osjećaj za aranžmane, za soundove, za ove nove digitalne zvukove i to. Tako da prepoznaje ta neka sazvučja, fenomenalan je. Kakav si, Čale? Pohvali se! Ja nisam nikad hteo da budem Čale Čale. Dobre. Ja sam uvijek hteo da budem da probam da budemo drugari. I on je to prepoznao, tako da smo mi uvijek funkcionirali na toj nekoj razini. Da smo potpuno, ja sam njega oslobađao da on sebe gradi onako kako on osjećao svoje domete, gdje god šta, kud je hteo. Ja sam samo bio onaj koji je malo pomogao da on to ostvari. Da nekako brže dođe k cilju. Tako da ja nikad nisam grubo reći, nisam imao potrebe. On je tako jedan famozan, fantastičan momak. Kogod mi ima nešto reći za njega, kaže, Dado, ali ovo je tvoj sin.
kažem, ne znam kako ste vas dvoje uspjeli, ali on je jedno divno dete, on je jedan divan čovjek, tako da ovaj... Ali stvarno, kogod provede neko vreme sa njim, kažem, sin ti je sinčina, ono, ovakav. Imaš i starijeg sina iz prvog braka? Imam i starijeg. On je... On je fotograf, jel? Da, da. On je malo stariji. On je ovaj, jedno vreme, dok je bio mlađi, on je radio kao maneken. Mm-hmm. Kroz to je profesionalizirao se kao fotograf. Radio je ono... Bio je scout za ove Million Dollars Face, ove krasne devojke, egzotične se, ne znam, sa otoka, sa Virgin Islands, iz Singapura, Hong Konga, ne znam, Bangkoka, ono, proputovao cijeli svijet, tako da on još uvijek se s tim bavi. Tako da ovaj, on je u tom delu, a ovaj mlađi, on još uvijek pronalazi svoje varijante i ovaj, dobro. Mirjane, i on će biti naravno večeras na koncertu u Korijen grupe. Oni su... Navijači. Nas troje smo jedna duša, a volim da su navijači. Oni strašno brinu o meni. Uh-huh. Onako, on uvijek čale, jesi mi okej, okay, Miro, normalno. Daki, kakav si mi? Oni strašno vode računa o tome. Samo me snimaju i gledaju, jesam okej. Okay. Brzo idi u kuću, čuvaj uši, vidimo se večeras u Sava centru i čuvaj glas i bit ćemo tamo da te dočekamo kad budeš stizao Sava centru. Ja vjerujem da će biti lep koncert i drago mi je da ćete biti tamo. Hvala najljepša. Vidimo se večeras. Vidimo se. Čekam priliku da pjevam u Beogradu rock and roll. Zapjevajmo skupa o ljubavi i sreći, zaboravimo svaku bol. Muzika nam svima treba, ljudima je pjesma dar. Nek se čuje sve do neba, rock'n'roll je prava stvar. Uvijek kad sam bio sam, skrivao u sebi bol. I da opet nađem sreću, radost i ljubav treba. Osam rock'n'roll! Ovo je dobar klavir. Koliko je dobar klavir? Odličan. Jel da? Jako dobar. Lepo zvuči. Večeras će u sali sedeti neki nostalgičari ili sedeći neki novi klinci kojima je Korijen grupa uzor i muzičari koji se okupljaju večeras. Kažu da je taj adrenalin koji ono, pukne na sceni neverovatan, ali verovatno se razlikuje od pesme do pesme. Koju pesmu ćete s najvećim uzbeđenjem večeras pevati, pa da tu baš i slikamo, da podelimo sve s gledalcima? Meni najdraža pri srcu jedna žena. Slikat ćemo kako reaguje publika i kako se zapravo u životu ništa ne promeni. Bude neka seda manje više, neka bora manje više, ali glas i naboj i emocije ostaju isti. Hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Ruke jedne žene koju volim, kao ruke moje majke, kao mora šum. Pozdravljam vas, Korijen grupa.